Ovih dana, tačnije u prethodnom periodu, zabeležen je još intenzivniji rast pšenice. Usevi prosto uživaju u trenutnim vremenskim uslovima ili okupani kišom. Vlažno vreme ili padavine koje imamo i te kako pogoduju pšenici. Koje se čuva od glodara, pšenice su jako lepe, nije bilo jakih zima da promrzne pšenica, tako da je sad ova kišica momentalno, evo i sad upravo počinje polako. Ovih dana kiše što je palo jako je pospešilo rast pšenice, đubrivo je bačeno, đubar se sad istopio, pšenica već počela da ga uzima, tako da je u odličnoj kondiciji pšenica, ne može biti lepša. Pšenica je u fazi bokorenja, a to je jedna od fenofaza rasta i razvića pšenice, a predstavlja formiranje sekundarnih izdanaka u takozvanom čvoru bokorenja, koji se nalazi ispod površine zemljišta. U zavisnosti od useva do useva, neka pšenica je i izašla iz te faze. Faza bokorenja je aktivna, pšenica koja je na kraju roka posejana. U prvom roku onda se već izbokorila dosta. Proces bokorenja se odvija do početka vlatanja, kada potpuno prestaje ili se samo usporava. Treba napomenuti da iako vremenski uslovi itekako prijaju usevima i prave odličnu sliku stanja, mnogima ove sezone koji nisu uspeli da pšenicu odbrane od najezde glodara, ona ili ti usevi baš i nisu u najboljem stanju.